Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak koji je vezan za kvadratne nejednačine Wirtove formule i kvadratnu jednačinu. Dakle, imamo neku kvadratnu jednačinu sa parametrom x na kvadrat plus 3x plus m minus 1 jednako nuli. Njena rešenja su alfa i beta i sad ta rešenja zadovoljavaju ovu nejednakost i potrebno je da vidimo onda ovo m što je nepoznato u kom intervalu se nalazi. Dakle, za početak, ajmo da vidimo u ovoj kvadratnoj jednačini šta je nama a. A je koeficijent uz x na kvadrat, to je jednako 1, b je koeficijent uz x i c je ovaj slobodni član, odnosno m minus 1. E sad, ako primenjujemo Wirtove formule, ako imamo zbir dva rešenja ove kvadratne jednačine alfa plus beta, po prvoj Wirtovoj formuli je to jednako minus b kroz a, odnosno alfa plus beta će biti jednako, b nam je 3, dakle bit će minus 3 kroz a nam je 1, to je minus 3 kroz 1, ili napisat ću ga jednostavno samo ovako kao minus 3. To nam je prva jednakost, a sad primenjujemo drugu Wirtovu formulu koja kazuje da je proizvod dva rešenja kvadratne jednačine jednako c kroz a, odnosno alfa puta beta jednako m minus 1 kroz 1, a to je samo m minus 1. Šta sad mi ovde imamo po tekstu zadatka? Po tekstu zadatka se kaže da mora se zadovolji ova nejednačina alfa na treći beta plus alfa beta na treći da je strogo veće od 7. Što se tiče ove nejednačine, možemo kao zajednički da izvučemo ispred zagrade alfa beta, u zagradi će ostati alfa na kvadrat plus beta na kvadrat. Ajde, mogu i ovu sedmicu prebacim sa leve strane, to će biti minus 7, da je veće od 0. Sad mi imamo koliko nam je u zadatku alfa puta beta, ali nemamo koliko je alfa na kvadrat plus beta na kvadrat. A mi znamo, vezano po formuli za kvadrat binoma, da alfa na kvadrat plus beta na kvadrat možemo da nađemo tako što prvo nađemo koliko je alfa plus beta pa sve to na kvadrat, pa od njega oduzmemo taj dvostruko prvi puta drugi, odnosno dva puta alfa puta beta. To je dalje jednako. Mi znamo koliko je alfa plus beta, ovde smo ga našli, evo ga, to će biti minus 3, pa to dižemo na kvadrat, minus 2 puta, a alfa puta beta smo ovde našli da je m minus 1. To je dalje jednako, minus 3 na kvadrat, to je minus 3 puta minus 3, to je 9. Onda imamo sa minus 2, množimo ovu zagradu, minus 2 puta m, to je minus 2m, i sa minus 2 množimo ovo minus 1, to je plus 2. To je dalje jednako, 9 koji dvojku sabiramo, to je 11, i ovde minus 2m prepišemo. I sad se vraćamo na ovu nejednakost. Dakle, umjesto ovog alfa puta beta, pisat ćemo ovo ovde što smo dobili u zadatku, to je m minus 1 puta, a umjesto ove zagrade alfa na kvadrat plus beta na kvadrat, pišemo ovo ovde što smo dobili, to je 11 minus 2m, i minus 7 da je veće od 0, i sad pomnožimo ove dve zagrade, znači množimo prvo sa m, m puta 11, to je 11m, m puta minus 2m, to je minus 2m na kvadrat, množimo sa minus 1, minus 1 puta 11, to je minus 11, minus 1 puta minus 2m, to je plus 2m, i minus 7 da je veće od 0. Sad ovde imamo ovo minus 2m na kvadrat, onda imamo 11m i 2m, to je plus 13m, imamo minus 11, minus 7, to je minus 18, potrebno je bude veće od 0, pomnožit ćemo nejednakost sa minus 1 da izgubimo ove minuseve, imat ćemo da je to sada 2m na kvadrat minus 13m plus 18 da je manje od 0, znak nejednakosti se obraća kada množimo ili delimo sa negativnim brojem. Rešavamo sad ovu kvadratnu jednačinu, m1, 2 će biti jednako 13 plus minus, koren iz 13 na kvadrat, to je 169, minus 4 puta a puta c, to je 4 puta 2 puta 18, kroz 2 a, to je 2 puta a, odnosno 4, m1, 2 će biti jednako 13 plus minus koren iz 169, minus ovo 4 puta 2, to je 8, 8 puta 18, to je 144, dakle dobit ćemo 169 minus 144, kroz 4, m1, 2 je jednako 13 plus minus koren iz 169 minus 144, to je, kad se oduzmu ova dva prve, dobije se 25, koren iz 25 je 5, pa kroz 4,
I dobit ćemo da je prvo rešenje m1 jednako 13 minus 5, to je 8, pa 8 kad podelimo sa 4, to je 2, a drugo rešenje je 13 plus 5, to je 18, 18 kad podelimo sa 4, to se dobije 9 polovine, možemo da skratimo taj razlomak sa 2, dakle rešenja su nam 2 i 9 polovine. Ajmo ovo što je zadato kao kvadratna nejednačina, ako ga izjednačimo sa nulom dobili bismo kvadratnu jednačinu koja bi imala svoje nule u dvojici i u 9 polovine. Kako bi izgledala ta parabola? Ona bi se ovako smijala, zašto? Zato što je ispred ovog 2m na kvadrat, to plus 2 je pozitivan broj, ona je ta osa po m, ovo je minus beskonačno plus beskonačno i dakle ova nejednakost je negativna od dvojke do 9 polovina, a pozitivna u svim ostalim slučajevima, a nama treba, dakle ovde kad je to strogo manje od nule, dakle strogo je manje od nule, između dvojki i 9 polovina, naravno ne uključujući ni dvojku ni 9 polovina, dakle m je takvo da će morati bude veće od dvojke, a manje od 9 polovina, i to je ujedno rešenje našeg zadatka, što znači da zaokružujemo rešenje pod A kao rešenje našeg zadatka. To je to za sada, pozdrav!